Gost današnji naše biblioteke je Igor Komarov, koji je došao Branko i nažalost bolestan, ali mislim da će Igor odraditi taj posao odlično. Inače imamo razloga da zaista da budemo zadovoljni kako odmijemo sve ove godine, tako i pokazno stanjem. 636 zaista čitalo knjige, učestvovalo, a najuspešniji od njih dobit će i zaslužene nagrade. Pošto su prvaci zaista briljirali, dogovorili smo se da svi oni što budu dobiti i nagrade, pored plakete dobit će i koje dnevnik na kome će moći da se pišu svoja zapažanja vezano za knjige koje će čitati u drugom razredu, a ostali će dobiti, znači oni koji su se posebno istakli, njih 150 dobit će i također pored plakete i odgovarajuću nagradu u vidu knjige i dnevnika modernih sročkih knjiga.